Dobar dan, danas ćemo obraditi teme naredbe i pomoćni metodi. Što se naredbi tiče, tu imamo naredbe grananja, ciklusa i break i continue. Naredbe grananja su if i switch, dok su naredbe ciklusa while, do, while i for. Krenut ćemo sa naredbom if. Napravili smo neku klasu, ono što smo radili na početku prethodnog časa. Sada u toj klasi, u funkciji main, pišemo, recimo, int a jednako 5, recimo, i napišemo još jednu promenljivu, b je jednako 3. Sada, kako funkcioniše naredba if? Naredba if funkcioniše tako što imamo neki uslov. Na osnovu tog uslova radimo nešto. Ukoliko uslov nije ispunjen, radimo nešto drugo. Ili prelazimo na dalji deo koda. Sada ćete vidjeti, recimo, if a manje od b, uzet ćemo recimo opet onu našu prečicu i napisat ćemo a je manje od b. Odnosno, stavit ćemo plus a plus manje plus b. Da bismo čisto lakše vidjeli šta to treba da znači. I ukoliko je uslov ispunjen, ispisat će nam ovo. Inače će nam preći na sljedeći deo koda. Evo, samo ćemo bilo šta da napišemo. Prob. Čisto da vidimo da je prešao na drugi deo koda. Pokrenemo naš program. OK. I da vidimo šta će da ispadne. Piše proba. Zašto piše proba? Da li je 5 manje od 3? 5 nije manje od 3, tako da ovaj if nam automatski preskače i piše samo sljedeći deo koda. Sada, vratit ćemo se opet na ovaj if i napisat ćemo šta će da radi u slučaju da nije a manje od b. Pisat ćemo else. Opet pišemo prečicu našu i pišemo a nije manje od b. Sad ćemo da vidimo šta će tu ispiše. OK. I vidimo piše a nije manje od b, to je ono što smo malo pre rekli, 5 nije manje od 3. A ako sada promenimo ovdje i napišemo da je ovo 3, a ovo 5, da vidimo šta će sada da bude. OK. Pisat će a je manje od b, odnosno 3 je manje od 5. I to bi bilo to za naredbu if. Prelazimo na naredbu switch. Za naredbu switch treba će nam recimo jedna promenljiva a, koju ćemo da kažemo da je broj 5. Sada, za naredbu switch pišemo switch i pišemo ovdje tu našu promenljivu a. I sad imamo ovdje slučajeve. Prvi slučaj, recimo 1, u tom slučaju, prvi slučaj, maštovito, u slučaju 2, ovo kopirano, drugi slučaj, i recimo slučaj 3, napisat ćemo treći slučaj. Inače, po defaultu, pisat ćemo nešto drugo. Sada da vidimo. Znači, mi smo uzeli da je a jednako 5. A nije 1, a nije 2, a nije 3, znači po našim proračunima trebalo bi a da bude nešto po defaultu. Ovdje stavljamo 2 tačke, a ne tačka zapeta. Sada ćemo da vidimo šta ćemo da dobijemo.
Ok. I šta nam piše? Piše nešto drugo, upravo ono što smo ih htjeli. Ako sad ovdje promenimo, stavimo 2, da vidimo šta će sada da piše. Ok. Piše drugi slučaj, treći slučaj i nešto treće. Ovo nije ono što smo mi htjeli da dobijemo. E sad, znači krenulo je od drugog slučaja i ispisuje nam sve nakon njega. Međutim, da bismo to izbjegli, mi nakon svega ovoga pišemo break, naredbu break. I to pišemo ovako, znači nakon svega, ako je ovo drugo, opet pišemo. Ako je treće, također pišemo break. Da vidimo šta će sada da bude. Ok. I piše samo drugi slučaj, zapravo baš to što smo i htjeli. To bi bilo to što se naredbe switch tiče. Sada prelazimo na naredbe ciklusa, odnosno prvo na naredbu while. Šta će nam za tu naredbu biti potrebno? Evo recimo opet pišemo neku promenljivu i evo da promenimo koja će biti jednaka jedinici. Želimo da ispisujemo brojeve od 1 do 5. Kako ćemo to da uradimo? Znači, uzet ćemo naredbu while i stavit ćemo uslov. Dok god je i manje ili jednako sa 5, ako želimo recimo da baš budu brojevi zaključno sa brojem 5, onda dok god se to dešava, moramo da otvorimo i zatvorimo vitičastu zagradu i unutar nje pišemo telo ove while petlje i pišemo recimo tu promenljivu i koja je trenutno 1, kao što smo rekli, moramo da povećamo za još 1. Znači i to znači da povećavamo, to je inkrementacija, povećavamo i za 1. Ova while petlja nam je završena. Sada ćemo da pokrenemo program. Ok. I da vidimo šta nam je izašlo. Evo, kad povećamo ovo, vidi se da je baš to što smo htjeli. Idemo 1, 2, 3, 4, 5. Znači, da ponovim šta smo ovdje radili. Uzeli smo i je na početku bila jedinica i dok povećavamo i, dok god je i manje ili jednako sa 5, izvršavat će se ove dve naredbe. I to bi bilo to za naredbu while. Sada, posle naredbe while, imamo do while naredbu. Ona je nešto drugačija. Sada ćemo da vidimo kako ćemo nju. Evo, napisat ćemo isti program ćemo da uradimo pomoću do while naredbe. Znači, do, otvorimo telo petlje i u njoj napišemo recimo isto. Napišemo i plus plus, povećavamo i za 1 i ovdje napišemo while i manje je jednako od 5 i stavimo tačka. Da vidimo šta smo sada dobili. Ok. I evo ga, dobili smo isto. 1, 2, 3, 4, 5. Znači ovo je obrnuto od while naredbe. Ovdje prvo pišemo šta ćemo da radimo i kad ispišemo ono što naredba treba da radi, kažemo joj da to radi onoliko puta dok i bude manje ili jednako sa 5. Isti program možemo da uradimo i sa for petljom. Za nju nam ništa od ovoga neće biti potrebno. Sad, kako funkcioniše for petlja? Napišemo for i napišemo recimo da je int i jednako 1. To je prvi deo funkcije. U njemu treba da bude zapisana, promenljiva i da ona bude inicijalizovana na određenu vrednost. Zatim, pišemo druga stvar, uslov, i manje ili jednako od 5. I zatim da li se to i
povećava, smanjuje ili se radi nešto treće. I stavimo u našem slučaju povećava se za 1. Sada u delu for petlje pišemo samo ispisivanje promenljive i. I time je završena for petlja. Kada pokrenemo da vidimo šta ćemo da dobijemo, ok. Dobija se isto ono što smo malo pre dobili, znači 1, 2, 3, 4, 5 pomoću for petlje na ovaj način. Time je završena priča o naredbama. Što se naredbe continue tiče, šta je razlika od break? Ona preskače sledeći skup naredbi, jednu naredbu ili više njih, i nastavlja normalno sa izvršavanjem drugih naredbi. Sada prelazimo na pomoćne metode. Te pomoćne metode pišu se izvan funkcije main, ali njihovi pozivi se nalaze unutar funkcije main. Ovdje ću vam dati samo najosnovniji primjer jedne funkcije. Reći ćemo da je ona public, reći ćemo da je static, void, i napišemo neko ime funkcije, recimo radit ćemo nešto suprotno od onoga što smo malo pre radili, pisat ćemo u suprotnom redosledu brojeve, tako da možemo da napišemo unazad. Naša funkcija neće imati nikakvih ulaznih elemenata. I da vidimo šta će da ispiše. Možemo kroz for petlju to da uradimo. Int i jednako 5, recimo. Zatim, dok god nam je i veći ili jednako sa jedinicom, i ćemo da smanjujemo za 1, to se radi dekrementacijom, i minus minus, i napišemo, ispisujemo tu našu konstantu i. Unutar naše glavne funkcije main pišemo unazad, kako nam se zove funkcija, i kada pokrenemo sad, ok, bit će 5, 4, 3, 2, 1, što znači da smo uspešno napisali i našu tu pomoćnu funkciju i uspešno smo je pozvali. Time bih završila sve što sam danas htjela da vam ispričam. Ovaj video pokriva najjednostavnije primjere naredbi i pomoćnih metoda. Nadam se da ste razumeli ono što sam napisala i što sam htjela da kažem i hvala vam na pažnji.